Državljani Rusije mogu da učestvuju na predsjedničkim izborima kao samostalni kandidati ili kao kandidati političkih stranaka, a da bi se prijavili za učešće u izbornom procesu moraju da podnesu odgovarajuću dokumentaciju Centralnoj izbornoj komisiji. Sljedeća obaveza je prikupljanje 300.000 potpisa podrške za kandidaturu i dostavljanje Centralnoj izbornoj komisiji do 31. januara. Kandidatima koje predloži politička stranka potrebno je 100.000 potpisa. I pre nego što je počelo skupljanje potpisa, zabranjena je jedna kandidatura, i to nezavisnoj političarki Jekaterini Duncovoj, koja se zalaže za okončanje rata u Ukrajini. Datumi za predsjedničke izbore u Rusiji su od 15. do 17. marta 2024. godine, a očekuje se da će aktuelni predsjednik Vladimir Putin sigurno pobediti. Da li će Putin imati pravog protivkandidata ili je peti mandat neupitan? Da li je i nestanak Navalnija bio svojevrsna poruka? O tome i o ostalim geopolitičkim temama u nastavku emisije. Upravo tako, moji gosti ovog jutra koji će odgovarati na sva pitanja u vezi sa važnim geopolitičkim temama danas su Slobodan Dimitrijević, član pokreta Srpsko-rusko bratstvo i Srba Filipović, politički analitičar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, gospodine Dimitrijeviću, je li iznenađenje što će na izborima koji se očekuju naredne godine u Rusiji, a već se prijavilo 33 kandidata, je li iznenađenje što su se uopšte i prijavili ili će možda biti iznenađenje ako uopšte dođe do nekog preokreta ukoliko je moguće? Meni braća Rusi neće da zamere pošto ih ja otvoreno branim, zastupam i tako dalje sve vreme. Tako da to je, da kažemo, na jedan možda i očekivani način kada je Rusija u pitanju. Ona je tako velika, glomazna, da sve na neki način bude malo i preuveličano. Tako da ja moram da priznam da, nažalost, ne znam ime ni jednog protiv kandidata. Mislim, evo, jedan od je Katarina Duncova, ruska političar. Kako vam nešto znači? Što se tiče, da kažem, upravo nje, mislim da je u startu bila odbijena njena kandidatura i da je time se podigla veća prašina nego sa ovim informacijama da ih se preko 30 prijavilo za izbore. Ono što je interesantno je da ta njihova, da kažem, nominacija uopšte nije naivna. Oni, ukoliko su članovi stranke, trebaju da prikupe 300.000 potpisa. Ukoliko nisu, mislim da oko 80.000, ako su nezavisni kandidati, tako da tamo učestvovati na izborima na takvom širokom, ogromnom prostoru, 17, nešto miliona kvadratnih kilometara, uopšte nije naivno. Što se tiče rezultata izbora, o tome mislim da je besmisleno da pričamo. Vladimir Vladimirović Putin je apsolutno i neprikosnoveno pobednik tih izbora. Tamo sigurno neće biti drugog kruga. To već sada znate. Apsolutno. Znači, apsolutno nikakva iznenađenja ne dolaze u obzir, čak i kada bi oni hteli da, sad ću da, ako mi dozvolite, mangupski da kažem, da zafrkavaju čitavu zemaljsku kuglu i čitav svet, na taj način to neće raditi. Znači, definitivno tamo se sve zna, očekuje se da posle tih izbora 17. marta Rusija bude još jača, još stabilnija i na kraju krajeva da se intenzivnije bori za multipolarni svet i za sve ono što su uopšte ciljevi tog dela i naroda. Gospodine Filipoviću, jeste li jednako ubeđeni da je trenutni predsjednik Vladimir Putin definitivno pobednik izbora koji predstoje u Rusiji? Evo, i kada smo pomenuli Katarinu Duncovu, u njoj se svakako proteklih dana piše, ali se piše kao ženi koja je mlada, demokratski orijentisana i, kako su naveli, sve suprotno od Putina, aludirajući na njene stavove o ratu u Ukrajini i tako dalje. Ima li ona ili bilo ko od ovih 33 prijavljenih šanse u ovom momentu? Ma ne, pa prvo je potpuno pogrešno koncipirano pitanje. Ne mislim tu kritiku vama da uputim, nego generalno, globalno mi ovo da pričamo o izborima u Rusiji, to je smešno. Mislim, kakvi izbori tamo postoje. Tamo je vrlo jasno da je, mislim, od početka sovjetske vladavine i svrgavanja cara Nikolaja ne postoje nikakvi izbori. Rusija ima na izvestan način nametnute vladare, diktatore, koji od tada pa do danas vode Rusiju. Neko je vodio manje uspešno, neko više, negde to zaličilo, što bi rekli, na neku početak nekih demokratskih vrednosti, procesa i tako dalje. Međutim,
definitivno vidimo da u Rusiji ne postoje izbori. Dakle, kada unapred govorite sa sigurnošću, znamo ko će da pobedi i nemamo uopšte potrebe se bilo ko kandiduje, o kakvim izborima to govorimo. To sasvim sigurno da nije ni demokratska zemlja, ni slobodna zemlja, ako je pre izbora već sve rešeno i sve se zna. Onda a da li izbori, onda im savjetu da ukinu izbori uopšte, ne treba izbori, onda ako se sve zna. A je li sve rešeno, evo, kao što kažete, pa baš sve, pre izbora? Pa sve se zna, dakle, zna se ko će pobediti, to 30 kandidata, 130 kandidata da budu, potpuno je sve jedno, zna se ko će na kraju pobediti. Zna se kada vam kažu u Rusiji da je javno mnjenje 80% sada na strani Vladimira Putina, znate da će to biti 79% na kraju glasova za njega ili 81%. I tu je po meni sasvim sve jasno. Nema tu nikakvog prostora za neku veliku diskusiju niti za pametovanje, osim da govorimo o tome šta su uzroci da to bude tako i da nije normalno da u demokratskom društvu podrška bilo kome bude 90% ili 100% ili kao što kod onog u Belorusiji nema opozicionih poslanika u Skupštini i tako dalje. Bez obzira da ne ulazimo u to, sad će neko da kaže od koga su ti iz opozicije finansirani, nisu finansirani i tako dalje. Ali treba u svakoj zemlji da imate i jednu zdravu opoziciju, da imate i slobodu mišljenja i govora i izbora, na kraju kraju i slobodu kandidovanja, ali ne fiktivno kandidovanje, da se kao kandidujete za nešto. U stvari, ta vlast kandiduje da bi izgledalo da postoji neki pluralizam mišljenja, demokratije i tako dalje, a onda se izbori završi sa 90%. Mislim, to je izvrgavanje ruglu izbora i demokratije kao takvoj. A gospodine Dimitrijeviću, imali Rusija jaku opoziciju onda? Ma jo, to nije ništa. Pa ja molim Boga samo da tih par kandidata živi zdravi završi tu kampanju. Šta to znači? Pa da ne završi nekom podrumu ili slučajno da preminu sa nekim čudnih okolnosti. Mene uvek obraduje kada čujem ovako suprotno mišljenje od mog Srba. Srba ozbiljno navija za rusku demokratiju, tako da to je lepo. Pa ne, samo ocenjujem stanje prilika iz mog uga gledano, naravno. Da. Sasvim sigurno to nije tako autoritaran režim, niti je u pitanju vlast koja je, da kažem, protiv stanovništva i stanovnika Rusije, nego jednostavno radi se o takvoj državi da vi prosto tim prostorom ne možete da vladate na možda neki drugačiji i možda nama prihvatljiviji načine. Oni su ozbiljno ugrožena država, znači ugrožena od strane svih onih koji bi da podele njihovo bogatstvo, da ga prisvoje, da resurse upotrebe sebi u korist, a na neki način koji prosto nije partnerski, nego prosto jednostavno sa idejom da se ta zemlja rasparča i da se na nju može da vrši veći uticaj nego što se trenutno može da vrši. Dakle, više puta smo razgovarali o tome da kada je Kina u pitanju, kada su oni u pitanju, ne postoji mogućnost da se drugačije funkcioniše i na kraju krajeva i u vreme onog samodržavlja, carske Rusije, na neki način vladar, imperator je imao, da kažem, na neograničene mogućnosti upravljanja i bio je ipak neko ko se pitao, ako hoćete, za sve. Znači, jedna takva tradicija koju je teško izmeniti, a da se ne ugrozi sama suština bit ruskog sveta i te države. Ali kažu, gospodine Dimitrijeviću, da jedna država mora da ima, kakva god bila, da ima jaku vlast, ali s druge strane i jaku opoziciju. Ali vidite, ovde ne postoji mogućnost da se ta jaka opozicija finansira, na primjer, kao što se finansira kod nas, na kraju krajeva kod nas i vlast i opozicija finansiraju možda delimično iz nekih drugih resursa koji nisu vezani za ovaj naš prostor, nego iz inostranstva, što prosto nije dobro. Tamo takva mogućnost je zaista teško izvodljiva, ona praktično ne postoji. Dakle, opozicija mora da sebi napravi prostor. Kako će ga ona da napravi? Evo, vidite, oni su izvukli. Najveći kapital koji ta žena unosi u svoju političku trku je to što je samohrana majka troje dece. Nedovoljno, čini mi se, da može da bude ozbiljno primećena na izborima i da ostvari neki rezultat. Rekoh, o ostalim protiv kandidatima nemam pojma ni ko su. Još uvijek se ne zna. Neki drugi politički kapital kad, evo, gospodin Dimitrijević je, ja uživam da slušam o ovoj hvalisanju Vladimira Putina i režimu u Rusiji, gde malte ne treba da poverimo da je u Rusiji neki Disneyland, gde je raj za ljude, da su slobode na vrhunskom nivou. A onda, s druge strane, čujem
u vašem izlaganju da kažete pa kako po Rusiji može drugačije da bude? Ne može drugačije od autoritarnog režima. Znači, čvrsta ruka, diktatura, gulazi, logori, zatvaranje, ko se pojavi da tu malo zadrma sistem, odmah nestaje u nekim podrumima, odmah se sam baci iz 15. sprata, odmah iz Kalašnikova sam sebe ubije i svoju ženu. Dakle, tamo se pod vrlo čudnim okolnostima dešavaju neke stvari. Već dve godine unazad preko 40 ljudi na sumnjiv način ostaje bez svog života. Ako vraćamo u istoriju, možemo i u carsku Rusiju da se vraćamo pa da analiziramo tačno, autoritarni model vladavine jeste ono što obeležava Rusiju, ali od taj period koji vi pričate i u Evropi je bio vrlo sličan, nije bio ništa nešto dramatično drugačiji. Dakle, pa i u Kraljevini Jugoslaviji jedan se najviše pitao, ali smo da je čovečanstvo i civilizacija su malo napredovali. Ali ima istine u ovim tvrdnjama gospodina Dimitrijevića da ovolika zemlja mora da ima ovakvu vlast? Pa znači što, vi uvijek možda nađete opravdanje kad imate simpatije. Ne, pitam vas, šta vi mislite? Pa ne mora, kako recimo u Sjedinjenim Američkim Državama imate drugačiji sistem vladavine nego što imate u Rusiji ili u Kini. Dakle, manja država nego što je Kina, ali drugačije funkcioniše. Znači, ima izbore, ima svoj drugačiji koncept upravljanja. A je li vam se čini Amerika kao stabilna država? Pa Amerika jeste stabilna država. Ima naravno svoje probleme, ima svoje teškoće, ulazi povremeno u neki period gde nama se čini da ima možda više problema, ali na kraju krajeva Amerika je jaka država, dakle i finansijski stabilna, i vojna, i bezbednostna u svakom smislu, i oni potresi koji recimo mogu da pogode nas, teško mogu da pogode njih. Dakle, ne možemo da poredimo neke manje države na svetu sa velikom svetskom supersilom. Dakle, ona će mnogo lakše rešavati svoje probleme nego recimo mi. Oni imaju silu na kraju kraja koje mogu da rešavaju svoje probleme. Vidimo da Rusija, ona kako je duna, ona može da pokrene svoju vojsku i da ugrozi svoje susede. Dakle, vrlo je jasno da u Rusiji nemate demokratiju, da nemate slobodu u smislu političkog okupljanja, organizovanja. Ovde pričamo o finansiranju političkih stranaka, opozicije, da, pa uvaženi kolega pomenuo finansiranje ovde, da li vlast je finansirana s polja kao opozicija što se finansira s polja. Da kažem, to je podmetanje nekih drugih teza. Dakle, sad, ovde očigledno, mi sad nismo danas ovde došli, pričamo o našoj... Da, ne pričamo o Srbiji, nego o Rusiji. Pa da, ali kad smo pomenuli finansiranje same opozicije, dakle, opozicija u situaciji u kojoj deluje u Rusiji mora da traži neke alternativne načine kako će da se organizuje, kako će da obezbedi financije, kako će da obezbedi svoju političku perspektivu. Jeste imali bezbroj političkih lidera opozicije koji su morali iz Ruske federacije traže azil i da se sklone u neke druge zemlje po Evropi da bi se čuvali svoju živu glavu. Kada vas pitamo o predsjedničkim izborima koji predstoje u Rusiji, jasan je vaš stav, naravno, rekli ste ga, ali hoće li ikako pitanje rusko-ukrajinskog sukoba uticati na ove izbore, odnosno stav prema Ukrajini kada govorimo o svim ovim protivkandidatima Vladimira Putina? Ma ne, pa mislim, jasno je da ozbiljni protivkandidati Vladimira Putina imaju negativan stav prema ratu u Ukrajini i da svaki normalan čovjek želi da taj rat stane. Kako bi predstavio, stradaju više i Ukrajinci u ovom broju u kome stradaju, da se uništava njihova infrastruktura, da se uništava njihova zemlja, jer je već toliko uništeno da pitanje je koliko će decenija trebati Ukrajini da se oporavi, ako uopšte ikada bude uspela da se više vrati i na onaj bedan nivo na kome je bila pre ovog rata. A znate šta, ja sam... Moje mišljenje je generalno da sam rat u Ukrajini neće uticati dramatično na izborne rezultate u Rusiji. Jer mi vidimo da se iz godine u godinu samo govori da Putin ima ili 70% ili 80% i to se ništa i ne menja manje više. Tamo šta je ključno da biste imali određenu promenu na političkom planu u jednoj zemlji? Da imate političke slobode. Dakle, sloboda političkog delovanja. Ona pruža mogućnost građanima da se informišu i da biraju zašto će da budu. Ovde nemate slobodu u Rusiji da bismo imali mogućnost da govorimo o tome da imaju šanse drugi protivkandidati. Nemaju nikakve šanse protiv Vladimira Putina. Gospodine Dimitrijeviću, samo jako kratko, minut i po do kraja razgovora. Da li će pitanje, odnosno stav u Ukrajini, uopšte moći da utiče na bilo koji način na izbore? I ako možemo već da kažemo stav u Ukrajini, onda da se dotaknemo i stava o ratu na Bliskom istoku. Znači, taj sistem nije tako autoritativan kao što se priča i kao što smo sada čuli. Definitivno narod će biti za to da se granice Rusije odbrane. Koje su to granice?
neće dolaziti u obzir nikakva promena vlasti i neće biti ni posebnih promena, znači ni u ideji. Potrebno je da Rusija odbrani svoj prostor, svoj narod u Ukrajini, ona će to i uraditi definitivno i zato će Vladimir Putin da dobije i podršku većinsku. Što se tiče Bliskog istoka, ta dva sukoba ne bih pravio, da kažem, paralelu, jer jesu možda izazvani jedan i drugi iz neki, i projektovani iz kuhinja koje su van prostora i sukobljenog naroda, ali definitivno ono tamo što se dešava je jedno bestijalno ubijanje civilnog stanovništva. Ovde se ozbiljno vodi računa o tome da se taj narod, isti narod na kraju krajeva, ako hoćete, bratski, i Vladimir Putin je i rekao da je to jedan, nažalost, bratoubilački rat koji mora da se spreči, zaustavi čim pre, ali naravno potrebno je neko vreme da se to desi. Mislim da se ništa spektakularno neće da promeni ni iduće godine i da, nažalost, ti sukobi će trajati, a opet sa idejama da, naravno, Rusija definiše granice onako kako hoće da je definiše, a ovamo, mislim, bojim se da se radi na pražnjenju prostora Gaze, da je to jednostavno jedna drugačija politika, tako da neka je jednima i drugima Bogu pomoći, što bi se reklo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za jutarnji program Kurir. Hvala i vama.